ovaj put. A znate što kaže Vlado kad ja tako nekad, znaš, promijenim, ako se stavim pa zamijenim šolje? Kaže on, šta s tamo radila? Je spljunula? Nisam to rekao. Pa šalimo se, pa nije kod nas sve onako... Ja kažem, jesi nešto odbrajala tamo u kafu? Aha, i to isto kaže, a ja kažem, kad je to bilo davno. Nešto izvraćala. Daleko bilo. Malo šale, stvarno. Sad ćemo polako malo, kako ja to kažem, prvo, ajde živio ti mene. Živo. A živli i vi, dragi moji. Živli vi nama i širili samo ljubav i lijepe stvari. Stvarno ovo je jedna predivna, što kaže, idila. Jeste je ovaj kamin na televizora, stvarno Zatvorite oči. Ma ne mora ni da zatvoriš oči. Mozak i vaš može da napravi sebi i pakao, ali i takav raj, kao što je ovaj ovdje meni sada. Ne samo sada, nego uvijek, stvarno, ovo je prelijepo. Moja želja je, evo, što kaže, ja sam na korak od 50 godina i u životu smo stvarno zajedno dosta toga ostvarili, ispunili, napravili. Da napravim kuću, neku vikendicu, pored vode i da stavim pravi kamin i da mogu lako da založim. Ali ako to uspjenem da napravim i sebi ostvarim, tu neće ući televizor, ni bilo koji telefon, ni iPad, kompjuter. Da ti budeš bez telefona. Da. Znači da bude 100% prirodno da zaopuštaju. I treba. I postoje takve stvari koje baš su za odmor i vola bi tako jednom otići, što ne znači da nećemo, jel? Nećemo otići, mi ćemo te sebi napraviti sami, pa ćemo to otići u život. Bravo. Evo, super. Dao mi obećanje, šta mislite? Eto ga. Svi koji mislite... Prvo obećanje. Da, Vojne, super. Doćeš i ti ovamo, a? Vojn je jako zauzet sa ovim poslom i neko večer imao probleme, znači sve je završio, ali nije bilo do njega i vjerovatno ste vidjeli odnosno naš vlogmas da je izašao malo kasnije, ali nije nekad do nas, tako da... Tehničke prirode je problem. Da, nešto je bilo do interneta ili do YouTube-a, pošto čini mi se da sam vidjela da su to i neki isto imali taj problem, tako da sve to ne mora sve da bude, kako ono kažu, po PS-u, jel? Programirano. Da. A šta ću ja to sa vama malo podijeliti, pošto ipak ovo nekako više gledaju žene nego muškarci, mada ima i muškaraca, ali njima će to isto poslužiti. Bojana hoće da sa vama pogleda prelista katalog automobila i motora. Sigurno, to je znači 100%. Ako to nije, ne znam šta je drugo. Eto, Vlado je rekao nešto. Pa mislim da i vas onako zanima i tako volite to da uradite. Tako ja, na primjer, mi ovako sjedemo, evo, baš ko sad. Vlado nešto nađe sebi šta on voli tako ili da čita ili nešto, nebitno je ono što kaže on, neko uživa u svome, nešto što on voli. A ja tako, pošto ne stignem uvijek i ovdje jesu sad isto neke i novije i malo starije novine koje mi dobijamo, vjerovatno tako i vi isto dobijate na adresu. I sad ćemo, znači, Vlado je bio u pravu prelistati nešto, a to su ovako ove reklamne novine od raznih prodavnica, vjerovatno ih i vi tako dobijate, pa eto malo ću sam prelistati neki koji ovo nemaju, na primjer ovako, pa da vide kod nas otprilike kakve su cijene, šta se to sve nudi. Evo, na primjer, dobije se ovako neki mali, ali ja to moram vama malo približiti da bi to mogli vidjeti, jel da? Pa će to sad Vojn da naštima, opet Vojn, ko će drugi. I ajde, ne znam koliko će vam biti ovo zanimljivo, ali neću previše vas smarati. Čisto malkice ćemo onako nešto prelistati i vidjeti. I odgovorit ću na neka pitanja koja ste mi postavili, ali to ćemo raditi u toku ovoga listanja, da kažem tako. Eto, vidjeli ste kako to ide, kako se to sve mora štelovati, da bi to nama pokazali realno kako je, jel? Dobije se ovako jedan mali blokčić, od raznih prodavnica se dobija i tako da možete nešto da iskoristite, to i nije toliko baš, da kažem, slobodno mi to da i ja malo mogu da okrenem, bravo, da i ja mogu malo da gledam
ja vam to dobro pokazujem. Tako da, tu ima svašta. Da sad tu malo ne prelistavamo, ićemo dalje. Da vidite kako se šta je bilo, Vojno, sve u redu? Moram pomaknuti, može. Ali samo pokaži meni da ja vidim, da bi znala da li držim dobro, pošto je jako nezgodno, tako da. Odlično, mislim da jeste, da. Evo ovdje kao što vidite ove novine, dosta ovako stvari nudimo, ali Vojno, kreni da ja gledam. Da, izvini, samo sam htio da pogledam fokus. Dobro, hvala ti. Vojn brine da vi budete onako zadovoljni sa tim kvalitetom, sa svakim ćoškom, sa svakim uglom. On to gleda da bude pedantno. Ja kažem nekad ne moraš toliko, ali on kaže ti znaš ko sam ja. Da, voli jako sve da mu je pod konac. Ovako bude ponekad nekih stvari kada kupiš jednu dobiješ kao stvar gratis. Mada ja to mislim da to sve bude onako uračunato, ali ajde. Imate nekad popuste koji važe, znači minus 25%. I eto, gleda čovjek što kaže da nekako sebi uklopi, da gleda šta kad ima, da prati. Tako da stvarno nekako i nisu tako loše ove novine kad dobijete da možete da iskoristite neke popuste. Zašto da dajete za nešto više ako možete da kupite to? Mogu ja nešto da dobacim? Naravno, slobodno. Pošto je sad uskoro Nova godina, a baš se može iskoristiti ovaj minus 25%, na primjer, na jedan veoma skup šampanjac. Svi znate sigurno moje šampanjac koji je flaša košta nekih 50-60 evra. I sa 25% sniženjem izađe vas na neki možda 30-ak, tako da je stvarno baš dobro sniženje. Da, pa jeste, dosta toga. Treba čovjek samo onako malo, kako se zove, znam ja da vi to svi dobro znate i svi mi tako živimo, što kaže pazimo zašto da dajemo, što kaže da nešto punu cijenu kad možemo to sebi. Mada ne trebamo biti sad ni pretjerano baš opsednuti s tim. Opala. Vidite tako od prilike kakve su cijene. Malo sad jeste poskupilo i čovjek treba da gleda nekad, što ja najviše volim da kažem, zato što ipak ovaj moj kanal je nekako o hrani, nešto, to ja vama govorim i u svojim videima. Vi ovako gledajte, ja ću malo pričati, a vi ovako sami možete pogledati, vidjeti cijene i sve. Volim da naglasim kad neku stvar kupujete, obavezno vas molim da gledate deklaraciju. Znači, to je nekako što je meni važno da vidim. Eto, ispričat ću vam, ako nisam to već ispričala, na primjer, vezano za, imamo kao ovdje bio eurokrem. Da. Znaju oni šta, da, organski kao eurokrem i Nutellu, za nju svi znate. I hajde jednom ja da uskladim, da vidim, što ja volim da gledam gdje ima manje šećera i to sve. I kad sam ja vidjela da u toj kao, da je nazovem organskoj, zato budite pažljivi, ja sve kupujem, to sve organsko, ali sam jako oprezna i uvijek volim da pogledam, ajde okrenem na list, jako volim da pogledam deklaraciju, to je stvarno važno i mislim da naši ljudi dole iz XU to jako, mislim da skoro i ne rade, ali trebali bi da obrate pažnju, na primjer, eto, počela sam da vam pričam, znači, za tu Nutellu, znači, i vidjela sam da klasična Nutella ima mnogo manje šećera dodatnoga nego što je kod ove organske. I kažem da je kod te organske Nutelle, znači, bilo postotak dodatnog šećera mnogo, znači, ne možete vjerovati koliko više. Ja kad sam to vidjela, rekla sam radije ću uzeti, mada ja to ne rado kupujem, ni jedno i drugo, ali ponekad se desi i mislim da ste baš mogli da vidite u prethodnom videu kad sam pravila palačinke, da je tu došla jedna mala ovako pakovanje Nutelle koje ja nisam imala u stanu i donio je moj drugar. Tako da su to njih dvojica potamali, onako, i kaže on, bila je mala, kao znaš, njemu žao što je bila mala, a ja ovamo mislim se, joj, bolje nego da je ona velika, inače Vlado to jede kod mene kao supu. Kaškom, pa da. Eto, prešli smo, znači ovdje malo vidite kako ima svašta nešto što kaže da se lijepo kupi, i nešto, znači, na tim akcijama koje stvarno može da se iskoristi. Vlado vam je rekao isto u jednim od prethodnih isto vlogova,
kako se to isto dosta može i raditi preko interneta za neke, na primjer, pogotovo garderobu, to vam je on ispričao da vas sad tim ne objašnjavam, a vi to sve već i znate. I eto, tako, to je otprilike, ovo su neke većinom, ovdje je znači za hranu, i tako te neke stvari, možda ja sad to malo radim prebrzo, ali eto, da i ovako volim da iskoristim kada je, na primjer, pitanju ulje, tako da eto, maslinovo ono je jako, ako bude skupo ili nešto tako, pa onda to dobro dođe s ovim da se iskoristi. Evo vidite šta sve tu ima. Svega i svačega, da, dragi moji. Šta mislite, hoćete se mene ohladiti, ova moja kava? Neće. Sad ću malo da srknem, da se ne bi ohladila. Živli vi mene. Baš mi nekako ovako paši. I eto, malo ću još vam to prelistati. Pokazat ću vam još neke stvari koje ima. Da, ovo je ono što je mojim, ja ovog puta to nisam iskoristila. Ovo su stare novine, kao što sam vam i rekla. Ovako dobijemo te neke naljepnice koje možemo da zalijepimo i da iskoristimo. Ja mislim da se slika da će se to vidjeti lijepo. Pa ja nadam se da neće previše muti. Ili da neće biti naopako okrenuto. Ovo je više za naš narod koji je, da kažem, negdje gdje nije u inostranstvu, svima u inostranstvu je ovo već dobro poznato. Tako dobijamo i novine od namještaja, to isto jako bude akcija, pogotovo u zimskom periodu. Znači od januara i februara do marta otprilike nekako bude najviše na akcionu, evo i već i sad, na primjer, namještaj, da, rasprodaja i sve to možete ovako pogledati i to sad s većinom ima da se naruči preko interneta i da vam sve to donesu, malo ove veće novine sam i uvijek kad ih listam kažem jesu lijepe, ali su nezgodne za i sama ja da ih listam, a kamoli ovako vama da pokažem. Vidite, nisu sad cijene neke, baš neke previše, ali ima negdje i nekih sniženja, 40%, evo na primjer ovdje 50%, znači da neke stvari se stvarno mogu da iskoriste. Naravno, oni imaju uvijek nešto i što bi se rekla moja kuma njam njam. Ako i to vam nekad treba, što kaže, znam da ja sam ta koja uvijek govori i to volim, ali bude nekad kad i ja nešto kupim. Tako da nije to sad sve na odmet, ima ljudi koji jako lijepo kuvaju po tim restoranima i bude jako lijepih stvari, onako što kaže se domaćinski. Eto tu isto onako što ja volim najviše da pogledam, to su na primjer kuhinje, što je mene kao ženu interesuje. I znate koja je moja omiljena prodavnica, Vlado vam je to već lijepo rekao. I eto tako, šta ja znam, šta još da vam tu nešto pokažem, previše ne, ali stvarno ima jako lijepih ovih garnitura. Nekad dobijete ovako kad dok listate novine, bar ja tako, dobijem neke ideje šta bi moglo nešto tako da ukrasim i da napravim. Ne moram vam baš svaku novinu ni otvoriti. Evo odvojit ću još ovo ostalo vam ne moram sad baš pokazivati, ili mogu, ajde čisto neki malo namještaj još. Ovo ćemo ostaviti. Da, to je tu gdje je ponuđena ova knjigica i unutra dobijete raznih ovih. Da, ovo je jedna isto prodavnica koja je isto blizu mene, a u nju ne idem baš tako čisto. U stvari, čuli ste vi ko nama prodavnicu obavlja. Onaj koji je ovo sve zakuvo, najviše Vojin je zadužen i stvarno mu hvala za to, a i trudimo se da kupujemo dosta stvari i sa sela, kao na primjer što je meni moja radna koleginica me baš jako lijepo obradovala. Njen brat ima domaće koke i ona mi je donijela jaja, što ja sam stvarno i zaboravila da sam joj rekla, jer u ovom periodu kad je zima, vjerovatno i vi sa sela to znate i ja isto znam kad je mama bila nekad, baš se onako uželimo domaći jaja, ali koke se smrznu valjda pa i njima hladno. Ali imaju oni vjerovatno i taj neki ciklus kad to nema. I ona me tako obradovala kad mi je donijela jaja, tako da Indi hvala. Mada ti ovo sigurno ne gledaš, ti si još mlada, a i ovaj jezik ne razumiješ baš najbolje. Ali mogu te pohvaliti da dosta riječi može da poveže, a tek ova druga koleginica, ona dosta toga može da skapira.
Ali dobro, ode ja sa teme na temu, to sam ja, Bojana. Znate to dok i kuvam ja. Ali dobro, ja neću vama nešto predstaviti što nije. To je Bojana takva kakva jeste i kao što sam već to rednom rekla, ja sam svjesna i ne moram se svakome svidjeti i ne težim ka tome. Ja znam ko mene voli i to je to. Evo vidite vi ovo, znači stvarno jako lijepe stvari. A Vlado vamo nešto radi na tabletu, lista ali lista, brže nego ja vama ove novine. Da, tako. Neću vas puno smoriti s ovim.